Dakle, vi se ne bavite poljoprivredom, ali pretpostavljam da podržavate ovo što sam rekao, da se mladi vlade vrate i da budu tu. Ja se vraćaju ili neće da se vrate? Teško. Teško, ja kod mene neće niko da dođe da mu pokažem držalicu da napravim. A kad je poljoprivreda u pitanju, ima li mladih čiji roditelji imaju zemlju, a oni su u gradu, muče se, ne rade više? Ima, mnogo ima. I? Neće da rade, neće. A i nešto mi smo pogrešili, mi smo školovali decu da ne rade. I kako sada vratiš inženjera u selo? A on nema u gradu posla? A nema posla, ali... Dobro, ali vi dobro znate, malo pre sam razgovarao sa onim što živi u Nemačkoj. Na zapadu su to farmeri. Tako. Otmeni ljudi koji imaju organizaciju poljoprivrede. A ovde na selu kad se kaže poljoprivrednik ili seljak, to zvuči loše, a nije tako. Seljak je vredan, marljiv, radan čovjek. To je čisto ko suza. Tako je, pošten čovjek. Tako je. I šta sa mladima? Da li država treba da pomogne? Prvo njima pa ću o vašem poslu. Država treba da uloži sve u mladost. Ako nema mladost... U selu i poljoprivredu. Tako je. Ako nema to, gotovo. Kakva je situacija ovde? Ja sam sa kmetom razgovarao. Kakva je situacija ovde? Hoće li mladi da pokreću biznis da se bave poljoprivredom? Pa ima pojedinci, hoće, ali vrlo retko. Vrlo retko. Neko se bavi ozbiljno da nešto sadi. Ima na internetu sve. Ima. Lešnik, od lešnika se zarađuje, od ne znam čega još se zarađuje. Neško, od sve se može živjeti ako se radi. Od sve. I ovce da čuvaš, ali ako umeš ovce da čuviš, će zaradiš. Je li ima neko da čuva ovce ovde? Pa ima, ali ovi Đorđevići, ili ne znam. Ima i Đorđevići, imamo ja Gostrušanjac, ima ovaj isto dvojica Gostrušanjac. Bilo je puno, ja ujutru kad sam polazio odavde na posao, pola šest ujutru, pa to ne možeš da prođeš motike na ramena, ovce na tamo, goveda na ovamo, čudo neviđeno. A sada nema ništa. Naša plevnja prazna, sve prazno. Plevnja prazna? Prazna, plevnja prazna. Prazni podrumi, vinogradi propadoše. A ti imaš vinogradi? Koga imate od dece? Ja imam sina mašinskog inženjera u Tigari, ćerku nutricionistu Nateša Đorđević u vrtiću je bila, sad je trenutno u Švajcarskoj. Znači, oni su u gradu? Tako je. A imate li zemlju ovde? Molim? Imate li zemlju ovde? Pa imam, oko 3 hektara imam sve. I šta ste? Pa dao sam da rade ljudi. Imam vikendicu tamo, vinograd, imam špalir, imam voćnjak. Dolaze deca, ali kad pravimo feštu. Ajde, da. Na Staroj planini su mi rekli, dođu za vikend, donesu da napune. I zaborave si, kaže, džempere, jedno, drugo, treće. Da. Hajmo da mi pokažete šta radite. Idemo. Da počnemo odavde. Hajde od radionice. Radionice. Šta sam stekao kao utisak? Da ovde u Berilovcu ljudi više rade gradske poslove nego... Uslužne. ...nego poljoprivredne. Da. Jel' tako? Tako je. Ma dobro, ali to je dobro za selo. Jel' ovo saradnik? Dobar dan. Dobar dan. Sreća radi vama. Živio. Da ste živi zdravi, kako zovete? Vitomir. Jeste desna ruka njegova? Još učenik sam bio njegovu moć. Bravo. Prvi učenik 52. godine kod tatu radi. Prvi učenik. Prvi učenik. Znamo se mnogo dugo. Ti si nasledio oca po ovom poslu. Neško, ja sam po struci mašin bravar, pa sam završio tehničku školu Tigermes. Da. A ovo mi je zadovoljstvo najveće. Kad napravim bure, to mi je tata usadio i to volim da radim. I sad samo to radite? To radim i dođem tu, spustim muziku i pomalo čačkam i tako da prođe da... Ajmo da vidimo šta se radi. Napravim neku državicu kome treba i tako da. Odlično. Dobro, to je radionica. E, to posebno drvo za bure. Za bure možda se naprave od... Može i od šljivu, ali nije dobro. Najbolje? Najbolje je tut, hrast i bagre. Ajmo, idemo da vidimo gotovu robu. Ovo je hrast, pripremam materijala za sledeću godinu. Dobro. Ovo su burići velika od 200 litera hrastova. Treba samo da se lakiraju i da se očiste. Da. Jesu za vino ili za rakiju? Može i za vino i za rakiju. I za rakiju.
Ajmo u gotovu proizvodnju. Da. Ovo nije moj proizvod. Dobro. Idemo pro... Idemo da vidimo i to. Svaka čast, još kad smo se videli. Jeste. Dobro, to su novi burići. To je sve novo nešto. A malo mi imali unutra nešto negde? Ima u drugu. Ajmo dalje. O, bravo. Ovo... To je sve novo. Sve novo, pa ja sam izlagao ovo. Vinogor je Berilovac, potez Olalija. To je tu iznad odmah. Aha. Tu su dobro, vinogradi... sad moram da vas pitam, magacin je pun ili da prodaje? Koje? Ili ide prodaja? Pa ove godine nekako ne ide baš pošteno. Dobro, ovo će biti dobra reklama. Ma ima me reklama i na internetu i sve, ali ne, nema, ne nemaju, ide. Kako se ono kaže, nemaju ljudi par? Ma ne, nemaju potrebe, kad nema vinograd, nema bura, nema šta će ono bura. Šta, pravite veće, manje bura, ova je velika? Pa pravimo do 1200 litra. Koliko traje vremena za jedno ovako lepo bura? Za ovakvom bure najmanje 3 dana. Za 3 dana? Da. Bravo. Da, to nije malo. Pripremio materijal i savija se bure. Dobro. To su ova francuska burići... Sve od hrasta. Ovo, kako se zvaše vreme... Barik. Da. Barik, to... U svaku vilariju, to, tako burići su se. Vaša poruka jeste ovo dobro, ali mladi, poljoprivreda, biznis... I da budu farmeri. I bit će sve u redu. Tako je. Zemlja sve daje. Sve daje, od zemlje zemlje. Džaja, drago mi je što smo se videli. I meni je drago. Da si mi živi zdrav. Daj Bože. Koliko imaš, 70? 74. E, malo si stari od mene, ne mnogo. Da smo živi zdravi. Ali vince pomalo pijem. A, vince, to je za zdravlje. Ovo je. Dobro. Ovde, soba, tu su tako. I tu? Tata i mama su jadni. A, bravo. To je, sad je moja garderoba. Jesu oni živi ili ne? Umrli su. A, umrli su. To je njihova soba i ti... Ti znaš tatu, on je u Promajsku prodavnicu radio u Toša. A, kako ne? U Tijebaru, sa Strakana zajedno. Da, da, ja sam. Evo, idemo sad u podrum, samo da ne ključ. Ajde da vidimo šta ima u podrumu. Pa ima, ali nije kao što je bilo. Peki, gači, pali srpno. O, bravo. Odlično. Ili imate vinograd vi ili? Imam vinograd, palir, ali evo, 10 godine su laboranje. Nešto ovdje je laboratorija. Laboratorija zvuka. Tako je. Tu je... Ajmo, šta je ovde? To je burence za crnovinu. Za crnovinu. Ovo? Ovo belo, kada točim, izbaču veliku. Dobro. Ovo su, jedno je puno, jedno je prazno. Popil. Popil i mangupi. To su rakijska burići. E, ima ovde još. Bravo. Ovde sam spremao isto za crno. Dobro. Flaše prazne, treba da se pune. To je isto za belo vino, to su burići sve od belo vino. Ova su nova. Dobro, ne može li sin, recimo, da se odluči da se bavi time, pa flašira lepo i da pravite lepo vino i da izvozite? Pa može nešto, ali on ima mnogo obaveza. Zauzet ću. Ne može, on voli da dođe, sarađujemo on. Da mi treba pomoć, on... Sve sam vidio i ovo je dobar primer, ali ovo su, da tako kažem, gradski primeri. U Berilovcu nema ono što treba da selo karakteriše, a to su poljoprivrednici. Džaja, ja te pozdravljam, hvala ti lepo i želim ti da se vidimo svake godine, još jedno 30 godina, pa ćemo nazad. Ma još 10 bilo bi dobro. I ja kažem. Ostavele, radili moljača, radi. Da teramo do 80, pa kako bude posle. Tako je, unukica je pošla u školu, unuk, da poraste. Nek su živi i zdravi. Tako je. Pozdrav, živjeli. Da si mi živi i zdravi. Hvala puno. Kako izgleda gotova roba? Odlična roba. Samo ja nemam ni vinograd i nemam ni grožđe. Pa da ti damo jedno bure na poklon. Šta će mi? Šta će mi da ga čuvam ovako? A sad je red da deda časti nešto. A ne, malo pre...
Malo pre smo popili jedno i to je za danas dosta. Ne, ali da vidite kako ima vino, kako radi. Drugi put, vidimo se. Džaja, pozdrav, čao. Živjeli. Živjeli.